direktno se obratio. Nakon što se probudio ovog jutra, Miki Đuričić je poželeo da sebi skuva kafu, ali se od prizora odmah iznervirao. Naime, džezva koju je Miki hteo da iskoristi je uništena, pa je uputio poruku svojoj supruzi napolju. Ženo, pošalji mi džezvu, da imam svoju. Ovde jaja kuvaju u njemu, džezve su za čaj i kafu, poručio je Miki svojoj ženi. Da, kuvaju i mleko u njoj, pa ne znaju da operu, prokomentarisao je Dino Dizdarević. Pošalji mi šerpu da imam svoju, nastavio je Miki, pa dodao, priča se da su neke žene u kući više jaja lupale od svoju guasteri skicu nego od tiganj, smejao se Miki.